Zahvaljujući marljivim i visprenim organizatorima iz Gradske komore mladih JCI u programu završne konferencije povodom obeležavanja globalne nedelje preduzetništva održane proteklog petka 18. novembra imali smo priliku da prisustvujemo performansu nastupu profesorice dr. Maje Volk. Maja je prenila pažnju pretežno mlade publike punih sat vremena u ispunjenoj velikoj većnici. Dvostruki doktor nauka, napisala je 9 knjiga, govori 5 i peva na 10 jezika uz gitaru i klavir. Majstor je origamija i ručnih radova, plete, veze, hekla, šije. Zbog dokazanih brojnih talenata, mnogi je smatraju jednim od posljednjih renesansnih ljudi u Srbiji. U okviru predavanja pod naslovom Tehnike kreativnosti kako doći do dobrih ideja, dr. Volk je poručila da je zadatak svih nas da se naučimo kreativnosti, da menjamo način života i posebno način i sadržaj ishrane. Šta je konkretno u toj budućnosti na koju vi treba da obratite pažnju i šta možete da iskoristite i da proširite svoje kreativnosti? To je prvo doba brzih komunikacija. Što znači ne postoji, kad imate problem, ne postoji mogućnost da taj problem negde već nije rešen. Istraživanje i povezivanje i razmena iskustava sada je omogućila jednu neverovatnu brzinu rešenja i dolazaka do novih stvari. Internet trgovina, vi svi pretpostavljam da to polako uvršćujete u svoje preduzeće, je nešto što recimo u umetnosti sada postaje glavno. Znači, televizije i film, bioskop i sve to postalo vrlo kabasto. Mladi ljudi nema šanse da mogu da realizuju jednom u 10 godina film, ali zahvaljujući internetu i tome što svako na mobilnom maltene možda snimi film, samo bitno imati ideje. Maja nakon predavanja priredila skraćeni koncert kultne muzičke predstave Put oko sveta za 90 dana, koji u izvedenoj verziji imao naslov S kraja na kraj sveta. Je ne veux pas travailler, je ne veux pas déjeuner, je veux seulement l'oublier et pouer. Je filme dernière fois, je ne veux pas travailler, jamais. Je ne veux pas déjeuner, mais pas ce soir. Je veux seulement l'oublier. Et puis, je fume. Nastup Maje Volk ostaće nesumnjivo u pamćenju svih prisutnih koji su imali jedinstvenu priliku da upoznaju mag magistruma virtualne univerze, titule koju je profesor dr. Maja Volk dobila od udruženja Tesla Tera, dan pre godišnjice rođenja velikog srpskog naučnika Nikole Tesle, pošto se njeno ime pojavilo više od 100.000 puta na internetu, tako da se spravo može reći da je Maja Volk medijska zvezda broj 1 u Srbiji. O ostalim atributima procenite sami. Vjerojatno ste imali dodira sa coachingom i sa raznim teorijama uspeha. I u svim tim teorijama imat ćete tri stvari koje se ponavljaju. Jedno je strast, drugo je akcija i treće je vizija. Ako imate strast i imate viziju, ali nemate akciju, vi stvari samo sanjarite. Znači, imate puno ljudi koji tako sanjare i nikad ništa ne urade, jer im fali taj treći deo akcije. Ako imate viziju, imate akciju, ali nemate strast, onda ste osrednji. Onda ćete biti prosek i bit ćete tako. Ako imate strast i akciju, ali ne i viziju, onda ćete nekako stići, ali do pogrešnog cilja. Imate puno tako ljudi koji imaju sve ono, rade sve, ali stalno negde pogrešno završe. Prosto nemaju viziju, nisu na pravom putu, promaše stvari. Prema tome, imajte u vidu te tri stvari, znači da uvek povežete strast, viziju i akciju.